vreme praznika ne predstavlja baš svima radost. Naprotiv, upravo zbog toga psiholozi imaju nekoliko saveta koji mogu da pomognu kako da se izbjegnu ti potencijalni okidači i spreči depresija koja može da obuzme tokom prazničnih dana. Sa nama je psiholog Kristina Car i ona je potpuni car. Zašto? Zato što je ponovo došla da se druži sa nama, ali na ove teme depresije. Ja sam obećala neku novu, lepšu temu i evo Kristina, zovem zbog prazničnih dana. Ali pazite, realni smo. Ne možemo da kažemo, hajde da kad već pričamo o ovoj temi, znači da nećemo da ignorišemo patnju, probleme koji su tu. Ono što se dešava je nekada da kada smo uspevali dok smo odmorni tokom godine da negiramo nešto što nam se ne sviđa u vezi naših života, u vezi naših odnosa, stigne nas uz premor. Tako da često to što zovemo praznična depresija zapravo treba da se prvo razgraniči da li smo samo prosto umorni, da li ne znamo da kažemo ne, uzimamo više na sebe nego što možemo svojim kapacitetima i vremenom da izađemo u susret. Tako da to definitivno jeste vreme da se svi preispitamo. I utoliko možda i jeste dobra tema, nezavisno od toga da se uklapamo u sad profil ljudi koji su pod rizikom u vreme praznika, ali svima nam pada zbog različitog iz različitih razloga teško ovaj period u godini. Da li ona, mislim, evo, da damo neku definiciju, ako je moguće, te praznične depresije, ispada li ona u tu grupu tih kliničkih dijagnoza? Afektivnih poremećaja, poremećaja raspoloženja, odnosno nešto što se prepoznaje u psihijatriji kao sezonski zapravo poremećaj, koji imaju veze sa ovim što ste malo pre pričali i sa klimatskim uslovima. Dan nam je kraći, a svetlosti nam, nedostaje nam svetlosti. Prosto kada govorimo o toj biohemiji koja se menja tokom zime, svi smo pod rizikom, svi smo pod izazovom klimatskim. E sad, u zavisnosti od toga s kojim se još stresom suočavamo, nekome to pada lakše, nekome teže. Da. Tako da ja uvijek vraćam i na one koji se možda ne pokazuju u ovo doba godine, ali ne znači da i dalje pate. Da. I dalje da su, mislim, ne znači da su u boljoj situaciji zato što ne pokazuju. Jasno. E sad, kako se to kako se može manifestovati, kako možemo primetiti koje su depresivne osobe tokom praznika? Jesu li te osobe lako uočljive ili su to osobe koje se možda vešto kriju iza tih nekih lažnih osmeha i lažne sreće? Dosta ih ima koji se kriju, s jedne strane, ovo što ste lepo rekli, iza osmeha, ali ima i među onima koji su konfliktni, koji se svađaju, agresivnošću, ljutnjom brane. Tako da je zapravo najteže do njih doći. I onda iz te ljutnje, u jednom trenutku kada se, kao što se dogodi u praznicima, više se ne ide neko vreme u kancelariju, više nismo okruženi ljudima koji nas nerviraju, ali nam istovremeno ta ljutnja podiže energiju, moramo da se suočimo sami sa sobom. Tako da je zaista kod takvih osoba teško primetiti. A u sklopu depresivne reakcije je generalno povlačenje drugih, znači tihi, bave se... Uglavnom će vas depresivna osoba pre pitati kako ste i slušati vas nego što će podeliti nešto svoje. Što je potpuno interesantno. Da, i onda su, s jedne strane, mogu da budu vrlo ljubazni, nasmejani, dostupni, zainteresovani, a da oni sami nemaju iskustva, odnosno ne umeju da traže pomoć i da podele svoju stranu priče. I zato jeste ovo dobra tema, više da je adresiramo kao onima koji bi trebalo da pogledaju malo ispod površine. Jer manifestacije depresivnog raspoloženja je stvarno raznorodna. I vremenom kako se život usložnjava, sve su, znamo za tu masku kroz osmeh, znamo za ovu tipičnu kroz svađu, ali verovatno da će dobijati i nova lica u odnosu na to kako nam se danas deca socijalizuju. Znači te video igrice, povlačenje u digitalni svet, deluje kao da je nečim okupiran i zauzeta zapravo praznina. A da li se ta praznična depresija manifestuje kod nekoga svake godine u isto vreme praznika ili ne? Može se desiti tada i više niko od čega to zavisi. Zavisi ta manifestacija praznične depresije? Uglavnom se javlja kod osoba kod kojih se pojavljuje svake godine, sad zavisnosti ako je nekada težak neki period, a onda može da se dogodi da se samo poklopila stresna situacija i da je to palo u vreme kada nije inače organizam pod rizikom. Ali ukoliko vidimo da se ponavlja ili se pojavljuje nekoliko puta godišnje, ne samo jednom, svakako da i sama osoba može da uoči. Znači, ne nisu je potrebni drugi da posmatri što se s njom dešava ukoliko vidi da se u odnosu na klimatske promjene kod nje nešto dešava, da pojačano burnije reaguje, da je manje raspoložena, manje motivacije, manje volje ima. Tako da treba da naučimo i to je isto važna lekcija, da slušamo sebe.
i da ne pripisujemo sve ono što se nama dešava da su spoljašnji faktori uzročnici. Ljudi kažu, pa tako je vreme, proći će, a da onda tako iz godine u godinu ta reakcija postaje sve ozbiljnije i ozbiljnije. I da ne može uvek da se sakrije ono što dolazi od ličnosti i objasni onim što se dešava oko nje. Znači, mora da pogledaju u sebe, jer je ona ta koja je konstanta. A to nam je nekako najteže, meni se čini. To je najteže, da. Da pogledamo sami u sebe. Kako se leči ta praznična depresija? Vidite, ja opet ne bih to vezala samo za prazničnu. Često se dešava, čak mi ta praznična depresija mi više, kad tako zovemo, onda ja više razmišljam o svima nama koji smo pod nekim opterećenjem da budemo izuzetno veseli, da se radujemo po nekom diktatu. Kao sad je vreme da se radujemo, a mi nismo radosni, mi smo nekog izgubili. Aj, pa to. Ili se suočavamo sa, ne znam, bolešću, otkazom, gubitkom prilika, odnosno šta god, motivacije za učenje, padom koncentracije. Tako da nije svakome sjajno, a očekuje se od nas da budemo u ovo vreme raspoloženi i zbog toga je to nešto što ne moramo nužno da povezujemo sa psihijatrijom. Svi se adaptiramo svako na svoj način tom imperativu da moramo pokažemo s polja da smo radosni, da se uklopimo u ambijenti. Sad ove godine nam je možda malo lakše jer je u svetlu ove globalne krize manje su i očekivanja od toga da treba da se radujemo, da nešto budemo možda i posle ove pandemije koronavirusa gde smo svi nekako kolektivno bili malo depresivni, odnosno zabrinuti, da, otuđeni. I navikli se na to. Navikli se da prevaziđemo taj deficit druženja. Jeste, što je to dobra strana što kažu ovoj pandemije koronavirusa. E sad kažemo praznična depresija i sad podrazumeva se ili se nekako logički shvata da ta depresija prolazi kako prolaze praznici ili ne mora da prođe kako prolaze praznici, šta kažu iskustva. Da li će ona potrajati ili će ona posle praznika jednostavno, da kažem, sve nekako iščistiti sa prolaskom praznika, vratit ćemo se u neku normalu. Interesantno je da se ljudi javljaju za stručnu podršku i savjet uglavnom dva put. Ima jedan talas, ako ćemo pričati o talasima, iako to više nije popularna reč, ali ide u smislu potrebe za psihološkim savjetom, to je avgust, to je kraj jednog ciklusa i decembar. Sad se stvarno javljaju više. I spremniji su da razgovaraju, ali ja nisam sigurna da je to održiva motivacija. Mnogo je bolje u kontinuitetu preispitivati se i suočavati se sa problemima onako kako oni iskrsavaju, nego pustiti da se to nakupi i onda u trenutku kada vidimo da nas je nešto preplavilo, javimo se možda iz straha tog praznog vremena, praznog hoda, da se ne prenesu, simbolično gledano, da se ne prenesu problemi u narednu godinu, nego ajde bar da ispričam sad. Da. Možda neću nastaviti. Jedna se dešava da zaista kada tako započnu, ne nastave dalje od januara, februara, neke druge stvari dođu na dnevni red i ostavi se taj problem, ali i to je nešto. Znači, ta potreba da se jave makar, eto, povremeno, sezonski, periodično, od krize do krize za savet, da znaju koja je adresa, da ne traže sve odgovore u svom okruženju, da nemaju očekivanja da ih drugi, da ih prijatelji leče i slično, mislim da je i to napredak. Tako da moram da pozdravim, ali evo i da primetim da postoji trend kad se javljaju više, a tokom godine naravno bolje preventivno misliti. Ja, to je neverovatno. Kad bi trebalo da smo svi radosni, tad baš imate poslavi i psihoterapeuti, ali dobro. Zaključak, koliko je opasna praznična depresija? Sama po sebi, pogotovo što ste, kad ste me vi pitali da ako se samo javilo nekad u nekom periodu, a ova godina je generalno teška. Ako se dogodi da je neki loš, neprijatan događaj, iskustvo baš se poklopilo sa praznicima, ja mislim da u tom smislu možemo kažemo ljudima da se opuste i da je to zaista jedna prolazna faza. Ali ako pogledaju svoju istoriju i vide da se to uvek dešava u godini u istom trenutku i da onda ne urade ništa nego puste da prođe i veruju da su uzroci izvan njih samih, nije dobro. Naravno da treba da se sagleda prijedna malo veća vremenska perspektiva da bi doneli zaključak. Sve u svemu, nemojte biti depresivni, nema razloga za to, odnosno pogledajte sami sebi u oči, pa možda sebe sagledati pre svega. Što kažu, postoje neki trenizi, da recimo fizičku aktivnost možda treba pojačati, možda, ne znam, se družiti sa nekim, upoznati nekog novog, jer postoje tako neke, da kažem, vežbe koje mogu sprečiti
prazničnu depresiju? Mi smo posebno pričali o tome da je ovaj period previše u žurbima dosta ljudi, ako šta ćemo sa onima koji nemaju s kim da provode vreme, mislim da su oni, možemo čak da obrnemo stvari, da kažemo pa da, ali oni su možda u prilici, imaju više vremena na raspolaganju da se posvete nešto, pomognu da urade neku društveno korisnu aktivnost, da se nekome nađu ponude pomoć, pre nego ovi koji su već ophrvani raznim potrebama i očekivanjem od njih samih. Tako da možemo posmatramo da su i oni privilegovani, oni koji raspoložu sa više vremena, prostora i mogućnosti, ali eto, u ovom trenutku samo treba da naprave iskorak. Mislim da je dobro uvek baviti se drugima i pogledati malo kako se, šta se dešava oko nas, a ne samo tad kad smo usamljeni još dublje analizirati. To nije moment za analizu, to hoću da kažem. Kad smo usamljeni, krećemo nešto da uradimo sa tim našim vremenom, a ne tada da se analiziramo. Da. Hvala vam mnogo na ovome i želim vam svu sreću u 2023. godini i da se gledamo ponovo na neke lepe teme. Obećavam, Kristina. Ajde, do promenu. Da.